Ukoliko imate dugovanja prema gradu za porez na imovinu, zakon o poreskom postupku daje mogućnost da se uđe u reprogram poreskog duga. Iz lokalnog odeljenja za utvrđivanje naplatu i kontrolu izvornih prihoda pozivaju građane da provere svoje stanje i u skladu sa zakonskim mogućnostima sa nadležnima nađu model regulisanja duga uz napomenu da oni imaju mehanizam naplate. Po članu 73 postoji mogućnost 50% otpisa kamate ukoliko budu redovno plaćali tekuće obaveze i rate reprograma. Znači, uslov je da kod fizičkih lica dug do 200.000 mogu bez sredstava obezbeđenja, znači preko 200.000 morali bi da dostave neko sredstvo obezbeđenja u vidu menice, bankarske garancije, znači hipoteke. A za pravna lica i preduzetnike, ukoliko dug ne prelazi 1.500.000, mogu da podnesu zahtev za reprogram bez sredstava obezbeđenja. Ono što je novina takođe u zakonu o poreskom postupku od aprila meseca ove godine, jeste da kao predmet prinudne naplate kod fizičkih lica može biti, osim zarada i penzija, bilo koja vrsta prihoda na tekućim računima fizičkih lica, koja je izuzeta od izvršenja prema zakonu kojim se uređuje izvršenje i obezbeđenje. Tako da mi možemo svojim rešenjem naložiti zabranu isplate bilo koje uplate na tekućem računu poreskog obveznika i takođe možemo naložiti zabranu isplate štednog uloga ukoliko obveznik ima kod banke. Svakako ćemo, znači tome prestoji opomena, mi ćemo svakako kada naknjižimo nova zaduženja, negde početkom septembra, kad prođe i treća akontacija, uraditi prinudnu naplatu fizičkih i pravnih lica i znači obveznici tada se moraju javiti. Kada dobiju opomenu u roku od 5 dana, imaju pravo na prigovor na opomenu ili da podnesu zahtev za reprogram ukoliko ispunjavaju uslove. Znači, bitno je i da već, ukoliko su već bili u reprogramu, ukoliko im nije ukinuto rešenje, znači, samo u tom slučaju mogu ponovo ući u reprogram. Ako je ukinuto, onda ne mogu podnositi zahtev za reprogram i nema moje savjet da ne podnose uopšte zahtev, bolje da se informišu kod nas da provere da li ispunjavaju uslove pre nego što podnesu zahtev. Naša sagovornica još ističe da svaku promenu vezanu za vlasništvo imovine bez obzira na osnov sticanja moraju prijaviti nadležnom odeljenju u roku od 30 dana. Zakon o porezu na imovinu je tačno navedeno da obveznici svaku promenu moraju dostaviti u roku od 30 dana našoj poreskoj evidenciji i ukoliko steknu neku nepokretnost, bilo da je to kupoprodaja u pitanju, bilo da je nasledno rešenje, bilo da je ugovor o doživotnom izdržavanju, ugovor o poklonu ili sada je u toku postupak ozakonjenja, ukoliko dobiju rešenje ozakonjenja, ukoliko ne plaćaju porez na stvarnu površinu nepokretnosti, svakako su obavezi da izvrše promenu u našoj poreskoj evidenciji. Znači, treba im fotokopija dokaza o vlasništvu, fotokopija lične karte, ako se čipom mora samo se izvuče na čitač zbog adrese i znači, treba im poreska prija PPI-2. Mi svakodnevno dobijamo ugovore od notara i rešenja o nasledstvu i pozivamo poreske obveznike, oni koji nisu podneli poresku prijavu. Ali, znači, svakako treba da znaju da svaku promenu sami moraju izvršiti, znači, u roku od 30 dana kada steknu nepokretnost. U buduće će verovatno postati mogućnosti preko notara da se to automatski sprovede promena. Ali, znači, ukoliko tako ne urade, znači, moraju svakako doći kod nas, popuniti poresku prijavu, ukoliko nisu sigurni kako se popunja obrazac, uvek postoje službenici koji uvek mogu dati informaciju prije nego što predaju na pisarnicu. Ukoliko se građani koji nisu sami podneli poresku prijavu i posle dostavljanja poziva za dolazak u kancelarijsku kontrolu ne odazovu, nadležni moraju pokrenuti prekršajni postupak koji sa sobom nosi i plaćanje kazne.